Dok je trajao ovaj prilog, mi smo naravno gledali, ali je Darko imao nešto svašta da nam ispriča. I ja sam upravo sada saznala za neku situaciju, jer je on rekao, Bobana, samo sam čekao da me ti ne pozoveš, zbog Milice Todorović. Tako da, pokloni si, počni ispričaj svim ljudima šta se to desilo. Ali mislim, ovo ne pokušavajte kod kuće i ovo nije, tako je. Nije neki... I kolege novinari, nemojte da radite ovo više nikada. To. Ali opet kad pogledaš, ja ništa nisam slago, niti sam, ili da? Pa, ali evo, sada napravi pool na Instagramu da se glasa da li Darko bio okej posle ovoga ili ne. Ali ajde da čuvamo priču. Ajde da ne pravimo. Bolna će biti ta spoznaja. Da. Pa desilo se to da, mislim, tek kad sam počeo da radim, čitao sam naš portal i sad izašla neka vest, bila mi interesanta, kolegi iz informative su pisale, da. Bavila se tematikom zatvorenica u Srbiji, zbog čega su žene u zatvorima u Srbiji, zbog kojih zločina, koja je starosna struktura, kolike kazne izdržavaju i tako dalje. I meni to onako kao čitaocu bilo zanimljivo da pročitam. Da, i mene bi zanimalo zašto je nekako. Da, ali za moj neki ukus, naslov nije bio neki onako, ko što se kaže, u glavu i neki prijemčiv, da sad neko baš naleti na tu vest. I ja sam to ušao i čito, sad ova je u zatvoru ubila muža, ova zbog pljačke, ova zbog ne znam ja čega. Ja sam mislila da to ima samo u filmovima. Ima i od... Kad ima i u Srbiji. Da. I stignem ja do kraja teksta i vidim, najstarija zatvorenica u Srbiji u tom trenutku ima nekih 78 godina. Otprilike, osuđena na ne znam ja koliko godina zatvora. I u zatvoru je zbog teškog ubistva ubila je zeta, izbola ga je nožem 14 puta i zove se Milica Todorović. Majko. ta žena od 70 i nešto godina. I ja kažem, reko, Milica Todorović, to ovo nismo stavili u naslov. I oni kao, joj, Darko, ne. Hvala Bogu, pa to nisam videla. Kako, šta, kako, ovo, ono, ma ne možemo. Reko, čekaj, reko, jel se žena zove Milica Todorović, jel ćemo mi nešto da slažemo? Ne. Okej, možda će publika pomisliti da je to pevačica, ali mi nigde nismo stavili sliku pevačice Milice Todorović. Ali to smo i želeli. Da, to neću da kažem. I ja kažem, ništa nismo slagali. Ja se uvek vodim time, jel sam slagao nešto? Ne. Jel ovo istina što sam napisao? Jeste. Kraj i tačka. Kako je tačan naslov bio? Ja izmenim naslov. Iako kolege iz informative nisu uopšte to htjele da čačkaju, niti da me poslušaju, ja kažem, ja to moram, baš me zanima učinak klikova, onako eksperimentalno, da vidim šta će se desiti. I ja kažem, menjam naslov na svoju odgovornost, ako bude neka frka panika, nek se meni obrati, to je to. I samo molim Boga da me dotična dama ne pozove. Nisam te zvala. Nisi. Naslov je išao izbola zeta nožem 14 puta, Milica Todorović u zatvoru zbog teškog ubistva. Zbaviću, da li ti se nešto javlja? I naravno, u naslovnoj slici je neka pokrivalica zatvora, rešetka i tako dalje. Dakle, vi kad uđete u tekst, to veze sa Milicom Todorović, sve što mogu da kažem je hvala Bogu što samo se jedna osoba zove Sara Jo. Ali prosto... Nikad se ne znam da li ima neka Sara Jovanović. Ali prosto, i ja sam stvarno gledao onako... Da li sam ja nešto slagao u ovom naslovu? Apsolutno ništa. Istina je od A do Š. Da li sam negde pomenuo pevačicu Milicu Todorović? Apsolutno ne. A da li će drugi možda da pomisle da je to pevačica, pa to je već na njima. Hoće sigurno. I koliko se sećam, bila je još nekih naslova koji su imali isti ime i prezime. Čak mislim da je u pitanju bio Ognjen Amidžić. Da smo mi našli neki naslov sa Ognjenom Amidžićem i da je naslov bio isto nešto strašno, Ognjen Amidžić. I znam da smo ga svi okrenuli u istom trenutku i bili, da li si ti? On kao, ja ne znam čemu bi pričali, sve je okej. I onda smo tek shvatili da postoji neki čovek koji je. Ali to je to što smo pričali, da naslov definitivno proda novine. Pa iz perspektive urednika, Darko je radio sjajan posao. Tako je, to je za čistu pohvalu, zato što... Da. Iz mog ugla nije za pohvalu, jer mi me Milica Todorović ubila, koja me sad zove, jer mi vibrira telefon i znam da me pita zašto ja za to ne znam. Da. A to je bilo davno. Dobro je, da. To je bilo pre nekih 4 godine. 4 godine, tako da to davno beše.